Evo, nas u makedonskoj kući, makedonski tradicionalni restoran. Samo da gledate, slušate i uživate. Evo je Slađa. Ćao. Tako je. Hvala Slađa što si me dovela ovde. Pazi, ove stoljnjake, znači ovo nisam videla, ne pamtim od kada. Takav ja negde imam, ali gde, ne znam. Čovječ, ovo nisam videla, ne pamtim. A da, to znam, mi samo malo čekaj. Evo ga, tu. Jurim tutun da slikam i tutun oberačite. Kao redenik. Evo ga tutun nanizan. Znači... Ne zove se džabe makedonska kuća. Je tako lep grad. Nije džabe bio predstavnica Marka Kraljevića. Sljedeći put ne idem, ali kad ide plavim. Ne vidi se. Mračna je. Ne vidi se. Ne vidi se sad od kazanje. Česni. Ovdje će luna To bi bilo to, makedonska kuća. Ona je velika, ona se znači kao da radi. Sjajno izgleda. Ovo je prostor za pušenje. Ok. I ovo smo nas dve u makedonskoj kući.